Vjerica Radeta ima pravo na repliku, pa onda dr. Dragana Barišić. Sanda Rašković Ivić je nešto najnemoralnije što postoji u ovom parlamentu. Ona je žena koja je kao predsednik stranke došla u Narodnu skupštinu. Sad kako je Skot ugurao, to je drugi deo priče. I stranci čiji je bila predsednik otela mandat. U međuvremenu je ne znam nija čija bila, a sad je valjda kod Vuka Jeremića potpredsednik. Da li postoji nešto gore što može da se desi u Narodnoj skupštini i nešto što može da okalja lice parlamenta kao to što je uradila Sanda Rašković Ivić? I to je činjenica. S druge strane, ono što je ona malo pregovorila, ja ću da podsjetim Sandu Rašković Ivić na nešto što je njen tata Jovan Rašković govorio u leto 90. godine. U razgovoru sa Franom Tuđmanom i Slavenom Leticom, Jovan Rašković je rekao u leto 90. godine: moja žena je Hrvatica, moji unuci su Hrvati i ja želim da oni ostanu Hrvati, da ne bi imali kompleks zato što žive u Hrvatskoj. E pa sad, ko ima interesa da za nekoga špijunira, to neka zaključe ljudi koji gledaju ovu Narodnu skupštinu, a boga mi i svi narodni poslanici. Dakle, nemojte da se igrate, gospodo, sa nečim gde, da ulazite u igru tamo gde ne možete da pobedite. Vodite računa o sebi, o svom moralu, o svom integritetu, a pošto to nema, onda mora da pronalazi da laže na nekog drugog ovo ili ono.